Regionalna razvojna agencija Jug i Ugovorna okružna privredna komora Pirot organizovali su još jednu prezentaciju finansijskih programa za preduzetnike mikro, mala i srednja preduzeća. Jedan od predstavljenih programa je program promocije preduzetništva i samozapošljavanja koji realizuje Kancelarija za upravljanje javnim ulaganjima Vlade Srbije u saradnji sa Fondom za razvoj Republike Srbije uz stručnu podršku Nemačke razvojne banke KfW. Ovaj program je za novo osnovana mikro, mala i srednja preduzeća i preduzetnike koji su registrovani prošle i ove godine i nezaposlena lica zainteresovana da započnu posao. Kroz kreditno finansiranje je, da kažem, koncipiran, gde se dodeljuje 20% bespovratnih sredstava. Sredstva su namenjena za nabavku opreme, adaptaciju, kupovinu poslovnog prostora i sve ono što je potrebno za započinjenje posla. Kad kažem prvi put je, da kažem, ovako kroz saradnji sa bankama odabranim na ovom programu, da se negde početnicima izađu u susret, eto i na taj način. Ranije je to bilo kroz neke druge programe, kroz Fond za razvoj, ovog puta ide i kroz kredite sa, eto malo, sada da kažem, kamatna stopa jeste 6%, ali su zato uslovi ostali jako povoljni. Budžet na nivou cijele Republike Srbije je 300 miliona, sad minimalni iznos je 3 miliona i 600, minimalni iznos bespovratnih sredstava, ostalo ide naravno kroz kredit i taj bespovratni, odnosno taj grant, taj deo koji se dodeljuje je u visini od 20%, sve zavisi naravno zašto se bude apliciralo. Za program je planirano 250 miliona dinara, a za troškove programa obuke i mentoringa 50 miliona dinara. Program podstiče finansiranje mladih preduzetnika, žena preduzetnica, povratnika i preduzetnika koji planiraju ulaganje u poljoprivredni sektor. Drugi je program ranog razvoja Fonda za inovacionu delatnost i ima za cilj da podstakne inovativno preduzetništvo, finansiranje mikro i malih kompanija registrovanih poslednjih 5 godina. Jako interesantan program, podržava neke, da kažem, istraživačke radove, inovaciju, sve one delatnosti koje podrazumevaju uvođenje nečeg novog na neki drugačiji način primenjeno, odnosno da li su proizvodi i usluge u pitanju. Grant se dodelju, odnosno iznosi koji se dodelju kroz ovaj program su do 800.000 eura. Tu je maksimalni iznos subvencija 70%, a minimalni 30%. Opet, kažem, se zavisi od opredeljenja zašto se budu kandidati opredelili koju će aktivnost da traže kao za sufinansiranje, odnosno za finansiranje. I kroz ovaj program se podržavaju pre svega istraživački radovi, mogu se angažovati specijalisti, odnosno specijalizovane kuće za izradu određenih oblasti, znači tehnološki istraživački radovi, inovacije, može se nabaviti oprema, može se takođe poslovni prostor adaptirati, kupiti, mogu se plate finansirati kroz ove projekte. Oba konkursa otvorena su do kraja godine, a rezultati će biti objavljeni krajem januara naredne godine.